Hteo sam da dođemo na ovo mesto da, sa jednim velikim strahom šta se promenilo, da li se ništa nije promenilo, od toga postoji samo jedna gora stvar, da se sve promenilo. Ali bilo kako bilo, neću dozvoliti da vam ova subota večeras propadne i prođe uzdujanjem i sličnim elementima. Proslavit ćemo ovih 40 godina od razdeljka, 20 godina od našeg skandelja, sa programom. U mom kraju, gde je do duše nešto ravnije nego ovde kod vas u Bosni, nema zabave i nema pesme bez tamburaša. Ajde, deca. Thank you.